Carlos Ruiz Zafón igra Anđela. Drugi čin. Deseti deo. Sljedećeg jutra, pre nego što se Isabela probudila, otišao sam do radnje sa kolonijalnom robom koju je njena porodica držala u ulici Miralles. Tek je svanulo i rešetka na radnji nije bila skroz podignuta. Uvukao sam se unutra i našao dva dečka kako slažu kutije čaja i druge robe na pult. Zatvoreno je, reče jedan od njih. Ne bih rekao. Idi po gazdu. Dok sam čekao, zabavio sam se razgledanjem porodične radnje, nezahvalne nasljednice Isabele, koja je u svojoj beskrajnoj naivnosti odbacila slatki med trgovine da bi pala ničice pred bedom književnosti. Radnja je bila maleni bazar čudesa, donesenih iz svih krajeva sveta. Marmelade, slatkiši i čajevi, kafe, začini i konzerve, sušeno voće i meso, čokolade i dimljene đakonije. Raj za duboke džepove. Don Odon, devojčin otac i gazda trgovine, pojavio se nedugo potom u plavom kućnom ogrtaču s brkovima dostojnim maršala i sa izrazom lica koji ga je smeštao u neposrednu blizinu infarkta. Rešio sam da preskočim kurtozne uvode. Vaša ćerka mi kaže da ovde držite dvocevku kojom ste se zakleli da ćete me ubiti, rekao sam, šireći ruke kao na krstu. Evo me. Ko ste vi, bestidniče? Ja sam onaj bestidnik koji je morao da primi jadnu devojku, jer me kušac od njenog oca nije u stanju da joj bude autoritet. Bes mu je skliznuo s lica i dućanđija se nasmeši, tegobno i malodušno. Gospodine Martine, nisam vas prepoznao. Kako je moja devojčica? Uzdahnuo sam. Devojčica je živa i zdrava u mojoj kući, gde hrče kao medved, ali neukaljene časti i obraza. Dućanđija se dva put prekrsti, pao mu je kamen sa srca. Bog će vam platiti. Hvala, ali vas ću međuvremenu zamoliti da mi učinite uslugu i obavezno dođete po nju u toku današnjeg dana, ili ću vam razbiti glavu s dvocevkom ili bez nje. Dvocevkom, prošaputao je dućanđija zbunjen. Njegova supruga, sitna žena nervoznog pogleda, špionirala nas je kroz zavesu koja je sakrivala sražni deo radnje. Nešto mi je govorilo da neće doći do pucnjeve. Don Odon, dahćući kao da se urušavao, reče: Nema ničega što bih više želeo, gospodine Martine, ali devojčica ne želi da bude ovde, objasnio je ucveljen. Videvši da dućanđija nije onakav zlikovac kakvim mi ga je Isabela predstavila, pokajao sam se zbog svog tona. Vi je niste izbacili iz kuće. Don Odon, razrogači širom oči, pogođen, njegova supruga istupi i uze supruga za ruku. Došlo je do svađe. Rekli smo stvari koje nismo smeli oboje. Ali devojka ima nemoguću narav. Zapretila je da će otići i rekla da je nećemo nikada više videti. Njena svetica majka, samo što se nije onesvestila od takihardije. Ja sam podigao glas i rekao da ću je poslati u manastir. Nepogrešiv argument za ubeđivanje devojke od 17 godina, primetio sam. To je bilo prvo što mi je palo na pamet, objasnio je dućanđija. Kako bih je ja poslao u manastir? Po svemu sudeći, samo uz pomoć celog puka policije. Ne znam šta vam je ispričala, gospodine Martine, ali nemojte joj verovati. Mi možda nismo oličenje finoće, ali nismo nikakva čudovišta. Ja više ne znam šta da radim sa njom. Ja nisam čovjek koji će skinuti kaiš i zavesti red na silu. A moja gospođa, evo je, ne usuđuje se da podigne glas ni na mačku. Ne znam na koga je devojka povukla takav karakter. Ja mislim da je to od tolikog čitanja. A još su nas i časne sestre upozoravale. Lepo je govorio moj otac, laka mu zemlja. Kad ženama dozvolimo da nauče da čitaju i pišu, na svetu više neće biti reda. Veliki mislilac, vaš gospodin otac, ali to ne rešava ni vaš ni moj problem. A šta možemo?
Isabela ne želi da bude sa nama, gospodine Martine. Kaže da smo tupavi, da je ne razumemo, da želimo da je zakopamo u ovu radnju. Zar ja ne bih najviše na svetu želao da je razumem? Radim u ovoj radnji od svoje 7. godine, od jutra do sutra, i jedino što razumem jeste da je svet odvratno mesto i da neće biti obziran prema jednoj devojčici koja je glava u oblacima, objasnio je Dućanđija, oslanjajući se na jednu bačvu. Najviše se plašim da će, ako je nataram da se vrati, ona stvarno pobeći i pasti u ruke nekakvim, ne želim ni da pomislim. To je tačno, dodade njegova žena koja je govorila španski sa trunčicom italijanskog naglaska. Verujte da nam je ona slomila srce, ali ovo nije prvi put da je otišla. Povukla je na moju majku, koja je imala napolitansku narav. Ah, la mama, podsjetio se Don Odin, prestravljen samim prizivanjem uspomene na svoju taštu. Kada nam je rekla da će se smestiti kod vas na nekoliko dana da vam pomogne u poslu, bili smo mirniji, nastavila je Isabelina majka, jer znamo da ste dobar čovjek i konačno ona je ovde, blizu, 2 uličice odavde. Znamo da ćete vi znati kako da je ubedite da se vrati. Zapitao sam se šta li mi je Isabela ispričala o meni, ne bi li ih ubedila da sluga Boži hoda po vodi. Baš sinoć, na Puškomet odavde, ubili su od batina 2 nadničara koji su se vraćali kući. Pa vi sad vidite, izgleda da su ih tukli šipkom, dok ih nisu unakazili. Kažu da se za jednog još ne zna da li će preživjeti, a za drugog se veruje da će ostati paralizovan, rekla je majka. U kakvom to svetu živimo? Don Odon me pogleda usplahiren. Ako dođem po nju, opet će otići i ovoga puta ne znam da li će naići na nekoga kao što ste vi. Znamo da nije dobro za devojku da boravi u kući jednog neženje, ali za vas bar znamo da ste časni i da ćete znati da je pazite. Dućanđija je izgledao kao da će svakog trena briznuti u plač. Više bih voleo da je trknuo pod vocevku. Nije se mogla isključiti mogućnost da neki napolitanski rođak bane da spase devojčinu čast sa kremenjačom u ruci. Porka mizerija. Imam li vašu čast da ćete mi je čuvati dok se ona ne urazumi i vrati? Dunuo sam kroz nos. Imate moju reč. Vratio sam se kući nakrckan jelima i đakonijama kojima su se Don Odon i njegova supruga potrudili da me natovare na račun kuće. Obećao sam im da ću čuvati Isabelu nekoliko dana, dok se ona ne uzme u pamet i shvati da joj je mesto s porodicom. Dućanđije su navaljivale da mi plate za njeno izdržavanje, što je bilo preterivanje koje sam odbio. Moj plan je bio da se za manje od nedelju dana Isabela vrati da noći u svojoj kući, makar zbog toga morao da podržavam u obrazilju da je moja pomoćnica tokom dana. I tvrđi su se orasi slomili. Ušavši u kuću, zatekao sam je kako sedi za stolom u kuhinji. Oprala je sve sudove od prethodne noći, napravila kafu i obukla se i očešljala kao da je neka svetica malo pre izašla iz crkvenog kalendara. Isabela, koja nije bila ni najmanje glupa, znala je savršeno odakle dolazim, pa se naoružala svojim najboljim pogledom napuštenog kučeta i nasmešila mi se krotko. Ostavio sam kese sa gomilom Don Odonovih đakonija na sudoperu i pogledao je. Moj otac nije pucao u vas dvocevkom. Ponestalo mu je municije, pa je odlučio da me gađa svim ovim teglama marmelade i komadima sira iz manče. Isabela je stisla usne. Lice joj je postalo tužno. Znači, po baki su te nazvali Isabela. La mama, potvrdila je, u njenom kraju su je zvali Vezuvija. Verujem, kažu da malo ličim na nju, po tvrdoglavosti. To je bar jasno, pomislio sam. Tvoji roditelji su dobri ljudi, Isabela. Ne razumeju te ništa manje nego što ti razumeš njih. Devojka ne reče ništa. Nasula mi je šoljicu kafe i čekala presudu. Imao sam 2 mogućnosti.
da je izbacim na ulicu i time obezbedim da i Dućanđija i njegova žena premru od straha, ili da stisnem petlju i naoružam se strpljenjem 2 ili 3 dana. Pretpostavio sam da će 48 sati moje najciničnije i najgrublje inkarnacije biti dovoljno da slome železnu rešenost jednog devojčurka i pošalju ga na kolenima nazad u majčine skute, da preklinje za oproštaj i pun pansion. Možeš ovde da ostaneš za sada. Hvala. Polako. Možeš da ostaneš pod uslovom da, pod 1, svakog dana skokneš do radnje, da se javiš roditeljima i kažeš im da si dobro. I pod 2, da me slušaš i poštuješ pravila ove kuće. To je zvučalo patrijarhalno, ali preterano mekano. Zadržao sam strog izraz i odlučio da malo pooštrim ton. Koja su pravila ove kuće? Pitala je Isabela. U principu, šta god mi padne na pamet. Mislim da je to u redu. Dogovoreno onda? Isabela je zaobišla sto i zahvalno me zagrlila. Mogao sam da osjetim toplinu i čvrstinu obline njenog 17-godišnjeg tela na svom telu. Nežno sam je sklonio i postavio najmanje metar dalje. Prvo pravilo je da ovo nije nikakav srceparajući roman i da se ovde ne grlimo niti iznebuha briznemo u plač. Kako vi kažete, to će biti ideja vodilja na kojoj ćemo zasnovati naš suživot. Kako ja kažem. Izabela se nasmejala i krenula žurno ka hodniku. Kuda misliš da si krenula? Da očistim i sredim vašu radnu sobu. Ne mislite ovako da je ostavite? Zar ne? 11. deo. Morao sam da nađem mesto gde mogu da razmišljam i sakrijem se od domaćičke euforije i opsesije čistoćom koje su obuzele moju novu pomoćnicu, pa sam otišao do biblioteke koja se nalazila između gotičkih lukova starog srednjovekovnog svratišta u ulici Carmen. Proveo sam ostatak dana među knjigama što su mirisale kao papska grobnica, čitajući o mitologiji i povestima religija, sve dok mi oči skoro nisu ispale na sto i otkotrljala se ni spod biblioteke. Nakon mnogih sati neumornog čitanja, izračunao sam da sam jedva načeo milioniti deo onoga što sam mogao naći pod lukovima tog svetilišta knjiga, a kamoli svega što je napisano na tu temu. Odlučio sam da sutradan opet dođem i da celu sedmicu u glavu trpam stranice i stranice o bogovima, čudima i proročanstvima, svecima i ukazivanjima, otkrićima i tajnama. Sve samo da ne mislim na Kristinu i dom Pedra i njihov bračni život. Kada sam već imao na raspolaganju ornu pomoćnicu, naložio sam joj da napravi kopije katehizisa i udžbenika iz veronauke i da mi napravi kratak siže svakoga od njih. Isabela se nije pobunila protiv te naredbe, ali nabrala je čelo kada ju je čula. Želim da do utančine saznam kako sve to deci objašnjavaju, od Noeve barke pa do čuda s hlebom i ribom, objasnio sam. A zašto? Zato što sam ja takav i imam široku lepezu interesovanja. Prikupljate materijale za novu verziju Biblije za decu? Ne, planiram romanesknu verziju Dogodovština Opatice Hajduka. Ti samo uradi ono što ti kažem i ne raspravljaj se sa mnom ili ću te poslati nazad u radnju tvojih roditelja da prodaješ slatko od Dunja sve u 16. Vi ste jedan despot. Drago mi je što se sve bolje upoznajemo. Ima li to neke veze sa knjigom koju ćete napisati za onog izdavača Corellija? Može biti. Nešto mi govori da ta knjiga nema potencijal da dobro prođe na tržištu. A šta ti znaš? Više nego što vi mislite. I nemate razloga da se tako ponašate. Ja samo pokušavam da vam pomognem. Ili ste rešili da se kanete profesionalnog pisanja i postanete diletant koji pije kafu i gricka kolačiće. Trenutno sam suviše zauzet čuvanjem dece. Ja na vašem mestu ne bih započinjala diskusiju o tome.
ko je čija dadilja, jer u toj diskusiji pobeđujem i pre nego što počne. A koja je diskusija po volji vašoj ekscelenciji? Komercijalna umetnost nasuprot glupostima s poukom. Draga Isabela, moja mala Vezuvija, u komercijalnoj umetnosti, a sva umetnost dostojna tog imena je pre ili kasnije komercijalna, glupost je skoro uvek u očima posmatrača. Nazivate me glupom? Pozivam te da se upristojiš, učini kako sam ti rekao. I tačka, tišina. Pokazao sam na vrata, a Izabela je prevrnula očima mrmljajući neku psovku koju nisam uspeo da čujem dok je odlazila niz hodnik. Dok je Izabela obilazila škole i knjižare u potrazi za udžbenicima i raznoraznim katehizisima, ja sam išao u biblioteku u ulici Carmen da poradim na svom teološkom obrazovanju, a na taj sam se poduhvat bacio uz ekstravagantne doze kafe i stoicizma. Prvih 7 dana tog čudnog stvaralačkog procesa nisu doneli ništa osim novih sumnji. Jedna od malobrojnih činjenica koje sam usput utvrdio bila je ta da su verovatno većinu pisaca koji su se osjetili pozvanim da pišu o božanskom, ljudskom i svetom činili studiozni i do srži pobožni naučnici, ali koji su kao pisci bili karikature. Mučeni čitalac koji se rvao s ovim stranicama morao je dobrano da se pomuči, da se ne onesvesti od osade na kraju svakog pasusa. Nakon što sam nekako preživao hiljade stranica napisanih na tu temu, počeo sam da stičem utisak da su stotine religioznih verovanja zabeleženih tokom istorije, pisane reči, vrlo slične među sobom. Pripisao sam tu prvu impresiju svom neznanju ili nedostatku adekvatne dokumentacije, ali nisam mogao da se otmem utisku da stalno iznova čitam siže desetina krimi romana u kojima se ispostavlja da je ovaj ili onaj ubica, ali je tehnika zapleta u suštini uvek ista. Mitovi i legende, bilo o božanstvima ili o nastanku istorije naroda i rasa, počeli su da mi liče na prčiće neke slike koja je uvek sastavljena od istih delova, samo različitim redom. Za 2 dana već sam se sprijateljio sa Eulalijom, glavnom bibliotekarkom, koja mi je birala tekstove i knjige iz okeana papira pod svojom komandom i s vremena na vreme svraćala do mog stola u uglu da me pita treba li mi još nešto. Bila je otprilike mojih godina i vrcavog duha koji se uglavnom pojavljivao u obliku oštrih i pomalo otrovnih bockanja. Mnogo mi vi tih svetih knjiga čitate, gospodine. Sad li ste se odlučili da se zamonašite na pragu zrelosti? To je samo dokumentacija. To svi kažu. Bibliotekarkine šale i duh bili su neprocenjiv lek, uz pomoć kojeg sam mogao da preživim te tekstove grube izrade i nastavim svoje dokumentarističko hodočašće. Kada bi Eularija imala slobodnog vremena, prilazila bi mom stolu i pomagala bi da unesem red u sav taj galimatijas. Bile su to stranice prepune priča o očevima i deci, čistim i svetim majkama, izdajama i preobraćenjima, proročanstvima i prorocima mučenicima i zaslanicima neba, bebama rođenim da bi spasle univerzum, zloćudnim bićima razbarušenog izgleda i obično životinskog obličija, nebeskim stvorenjima s crtama lica nalik prihvatljivijoj rasi, a koji se bore na strani dobra, i junacima koje je sudbina stavila pred ogromna iskušenja. Uvek je bio prisutan pojam zemaljskog života, kao kakve usputne stanice koja je podsticala na poslušnost i na prihvatanje usuda i plemenskih pravila, jer se nagrada uvek nalazila u nečem onostranom, što je obećavalo rajeve prepune svega onoga u čemu se oskudevalo tokom telesnog života. Tog četvrtka u podne, Eulalija priđe mom stolu tokom jedne od svojih pauza i upita me da li, osim što čitam misne knjige, ponekad nešto i jedem.
Pozvao sam je na ručak u Casa Leopoldo, koji samo što je bio otvoren nedaleko odatle. Dok smo jeli izuzetan gulaš od bikovog repa, ispričala mi je da radi u biblioteci 2 godine, a 4 godine radi na romanu koji joj ne ide i čije je poprište glavna biblioteka u ulici Carmen, a radnja se vrti oko niza zagonetnih zločina koji se u njoj zbivaju. Volela bih da napišem nešto slično onim romanima koje je pre nekoliko godina pisao Ignatius B. Samson, rekla je. Čuli ste za njih? Mislim da jesam, odgovorio sam. Eulalija nije uspevala da nađe okosnicu, pa sam joj natuknuo da sve mu da jedan lagano zlokoban ton i da svoju priču zasnuje na jednoj tajnoj knjizi zaposednutoj duhom, koji nije našao svoj mir, sa pomoćnim zapletima očigledno nadprirodnog sadržaja. To bi Ignatius B. Samson uradio na vašem mestu, odvažio sam se da kažem. A zašto vi toliko čitate o anđelima i đavolima? Nemojte mi reći da ste bivši semeništarac koji se pokajao. Pokušavam da ustanovim na kojim se zajedničkim premisama zasnivaju različite religije i mitovi, objasnio sam. I šta ste do sad naučili? Skoro ništa. Ne želim da vam dosađujem miserereom. Ne dosađujete mi? Recite. Slegnuo sam ramenima. Pa ono što mi je do sad najviše privuklo pažnju jeste to da većina svih tih verovanja polazi od činjenice ili lika koji se manje ili više zasnivaju na istorijskim činjenicama, ali se ona brzo razvijaju kao socijalni pokreti pod pritiskom i pod uticajem političkih, ekonomskih i socijalnih okolnosti grupe koja ih prihvata. Još niste zaspali? Eulalija odmahnu glavom. Dobar deo mitologije koja se razvija oko svake od ovih doktrina, od liturgije do pravila i tabua, proizilazi iz birokratije koja nastaje kako se oni razvijaju, a ne iz navodnog nadprirodnog događaja koji ih je stvorio. Najveći deo jednostavnih i prijatnih anegdota, mešavina zdravog razuma i folklora i ratoborni napad koji na kraju razviju, proizilaze iz naknadnog tumačenja tih principa u slučaju da se ovi ne izvitopere od strane onih koji njima upravljaju. Čini se da su upravljački i hijerarhijski aspekt ključni u njihovom razvoju. Istina je s početka dostupna svim ljudima, ali ubrzo se pojavljuju pojedinci koji sebi pripisuju moć i dužnost da tumače, njome upravljaju i u njihovom slučaju menjaju tu istinu u ime opšteg dobra i u isto ime uspostavljaju moćnu i potencijalno represivnu organizaciju. Taj fenomen, za koji nam biologija kaže da je svojstven svakom krdu, ubrzo pretvara doktrinu u element kontrole i političke borbe. Podele, ratovi i razdori postaju neizbežni. Pre ili kasnije reč se otelovljuje, a telo krvari. Učinilo mi se da počinjem da zvučim kao Koreli, pa sam uzdahnuo. Eulalija se slabašno smešila i gledala me sa određenom rezervom. To vi tražite. Krv. Pismenost se širi silom, a ne obratno. Ja ne bih bila tako sigurna u to. Rekao bih da ste išli u školu kod časnih sestara. Da. 8 godina. Je li istina ono što kažu da učenice časnih sestara imaju najmračnije i najnečuvenije želje? Kladim se da biste bili oduševljeni da je tako. Stavite sve pare na potvrdan odgovor. Šta ste još naučili na tom ubrzanom kursu teologije za grozničave umove? Ne mnogo više od ovoga. Kada sam počeo da povezujem stvari, rastužile su me toliko banalnost i nedoslednost. Sve ovo mi se već činilo manje više očiglednim, tako da nije bilo potrebe da progutam enciklopedije i traktate o golicanju anđela, možda zato što nisam u stanju da razumem išta što prevazilazi moje predrasude ili zato što tu nema više šta da se razume i sve se svodi samo na to da li čovek razume ili ne, bez razmišljanja zašto je to tako. Kakva mi je retorika?
i dalje vas impresionira. Sva sam se naježila, šteta što vas nisam upoznala u doba kada sam bila učenica sa mračnim žudnjama. Vi ste okrutni, Eulalija. Bibliotekarka se od srca nasmejala i dugo me gledala u oči. Recite mi, Ignatius B., ko vam je slomio srce u Paramparčad? Vidim da vi umete da čitate i druge stvari osim knjiga. Ostali smo da sedimo za stolom nekoliko minuta, posmatrajući dolaske i odlaske kelnera ni salu restorana Casa Leopoldo. Znate li šta je najbolje kod slomljenih srca? Pitala je bibliotekarka. Odmahnuo sam glavom. To što samo jednom mogu zaista da se slome, sve ostalo su ogrebotine. Stavite to u svoju knjigu. Pokazao sam na njen verenički prsten. Ne znam ko je taj tikvan, ali nadam se da zna da je najsrećniji čovjek na svetu. Eulalija se nasmešila sa izvesnom tugom i klimnula glavom. Vratili smo se u biblioteku i svako je zauzeo svoje staro mesto. Ona svoje za stolom, a ja svoje u uglu. Oprostio sam se od nje narednog dana, kada sam odlučio da ne mogu niti želim pročitati više ni jedan redak otkrovenja i večnih istina. Usput sam joj kupio belu ružu u jednom kiosku na Rambli i ostavio je na njenom praznom stolu. Zatekao sam je u jednom od prolaza kako sređuje knjige. Napuštate me već tako brzo, rekla je videvši me. Ko će mi sad deliti komplimente? Ako neće, otpratila me je do ulaza i pružila mi ruku na vrhu stepenica koje su se spuštale u vrt stare bolnice. Krenuo sam niz njih. Na pola puta sam zastao i okrenuo se. I dalje je stajala tamo, gledajući me. Srećno, Ignatius B. Nadam se da ćete naći to što tražite. 12. deo. Dok sam večerao za stolom na galeriji sa Isabelom, primetio sam da me moja nova pomoćnica gleda ispod oka. Ne sviđa vam se supa, niste je ni pipnuli, odvažila se devojka da kaže. Pogledao sam netaknuti tanjir supe koja se ohladila na stolu. Zgrabio sam jednu kašiku i namestio izraz kao da kušam najukusniji gurmalnuk. Divno je, rekao sam, a niste ni prozborili otkad ste se vratili iz biblioteke, dodala je Isabela. Još neka pritužba? Isabela je skrenula pogled, povređena. Jeo sam hladnu supu bez apetita. To je bio izgovor da ne moram da učestvujem u konverzaciji. Zašto ste tako tužni? Je li to zbog one žene? Spustio sam kašiku u dopala pun tanjir. Nisam odgovorio i nastavio sam da mešam supu kašikom. Isabela nije skidala oči sa mene. Zove se Kristina, rekao sam. I nisam tužan. Srećan sam zbog nje jer se udala za mog najboljeg prijatelja i bit će vrlo srećna. A ja sam kraljica od Sabe. Ti guraš nos gde mu nije mesto. Više mi se sviđate tako kada ste mrzovoljni i nazivate stvari pravim imenom. E pa, da vidimo kako ti se ovo sviđa. Gubi se u svoju sobu i ostavi me više jednom na miru. Pokušala je da se nasmeši, ali dok sam pružio ruku ka njoj, oči su joj već bile pune suza. Pokupila je svoj i moj tanjir i pobegla prema kuhinji. Čuo sam kako sudovi udaraju o sudoperu i kroz nekoliko sekundi vrata njene spavaće sobe kako se zatvaraju u stresak. Uzdahnuo sam i otpio iz čaše ono vina što je ostalo, izuzetnog pića donetog iz radnje Isabelinih roditelja. Kasnije sam otišao do vrata njene sobe i lagano pokucao. Nije odgovorila, ali mogao sam da je čujem kako unutra jeca. Pokušao sam da otvorim vrata, ali devojka je zaključala iznutra. Poveo sam se u radnu sobu, koja je nakon Isabele mirisala na sveže cveće i ličila na kabinu nekog luksuznog broda. Isabela je poredala sve knjige, obrisala prašinu i sve je blistalo. Nisam mogao da prepoznam to mesto. Stari Underwood izgledao je kao neka skulptura, a slova na tipkama opet su se mogla pročitati bez problema.
Gomila pažljivo poredanih stranica nalazila se na pisaćem stolu sa rezimeima različitih školskih udžbenika iz religije i katahizisa sa sve dnevnim korespondencijom. Na jednoj tacnici ležale su dve cigare iz kojih se širio divan miris. Macanudo, jedna od karipskih divota koja je neki od dobavljača tabakalere ispod ruke doturao Izabelinom ocu. Uzeo sam jednu i zapalio je. Imala je jaku aromu koja je nagoveštavala da se u njenom toplom dahu nalaze svi ukusi i otrovi koje čovek može da poželi, da bi umro ne žaleći ni za čim. Seo sam za sto i prelistao poštu. Pažnju mi je privuklo samo jedno pismo od okjer pergamenta ispisan onim rukopisom koje bih prepoznao bilo gde. Poslanica mog novog izdavača i mecene, Andreasa Korelija, zakazivala mi je sastanak u nedjelju popodne na vrhu tornja nove žičare koja je premošćavala Barcelonsku luku. Toranj San Sebastian uzdizao se 100 metara u visinu na hrpi kablova i čelika, a čoveku bi moglo da se zavrti u glavi od samog pogleda na tu gomilu. Žičara je otvorena te godine zbog svetske izložbe koja je sve okrenula na opačke i posejala čudesa po Barceloni. Žičara je prelazila preko pristaništa polazeći od prvog tornja do velike središnje kule, nalik Eiffelovom tornju, koja je služila kao čvorište i sa koje su kretale kabine što su visile u vazduhu drugim delom puta, do brda Montjuic, gde se nalazio glavni deo izložbe. Čudo tehnike obećavalo je panoramu grada dotad rezervisanu za dirižable, ptice određenog raspona krila i ledene kuglice grada. Po mom dubokom ubeđenju, čovek i galeb nisu stvoreni da dele isti vazdušni prostor, tako da sam, čim sam stupio nogom u lift koji se peo do tornja, osetio da mi se stomak skuplja do veličine klikera. Uspon mi se činio beskrajnim, a kloporanje te limene kapsule iskušavanjem želuca. Zatekao sam Korelija kako gleda kroz jedan od prozora prema pristaništu i celom gradu. Pogledom koji bludi po akvarelu jedara i jarbola što su klizili po vodi. Bio je u belom svilenom odelu, igrao se kolačićem koji je zatim progutao sa vučijom proždrljivošću. Nakašljao sam se i pokrovitelj se okrenuo, smešeći se zadovoljno. Čaroban pogled, ne čini li vam se? Pitao je Koreli. Klimnuo sam glavom, beo kao pergament. Plašite se visine? Ja sam suvozemac, odgovorio sam, držeći se na pristojnoj udaljenosti od prozora. Bio sam slobodan da uzmem povratne karte, obavestio me je. Baš lepo od vas. Otišao sam za njim do pasarele preko koje se ulazilo u kabine što su kretale sa tornja i visile u vazduhu na skoro 100 metara visine. Činilo mi se užasno dugo. Kako ste proveli sedmicu, Martine? U čitanju. Bacio je pogled na mene. Po izrazu dosade na vašem licu, pretpostavljam da niste čitali Don Aleksandra Dimu. Ne, nego svu silu učmalih akademika i njihovih naklapanja. Ah, intelektualci, a vi ste hteli da unajmim jednog takvog. Zašto se čovek, što manje ima da kaže, u sve pompeznija i detaljnija objašnjenja upušta, pitao je Koreli, da li da bi zavarao svet ili samoga sebe. Verovatno oboje. Pokrovitelj mi je dao karte i pokazao da prođem. Dao sam ih kondukteru koji je držao vrata kabine. Ušao sam bez imalo poleta. Rešio sam da stojim u sredini, što je moguće dalje od prozora. Koreli se smešio kao kakvo oduševljeno dete. Možda je deo problema u tome što ste čitali kritičare, a ne kritikovana dela. Uobičajena, ali kobna greška kada želite da naučite nešto korisno, primetio je Koreli. Vrata kabine su se zatvorila i iznenadni trzaj nas je lansirao u orbitu. Uhvatio sam se za neku metalnu šipku i duboko uzahnuo.
Čini mi se da učenjaci i teoretičari nisu božanstva kojima biste se vi klanjali, rekao sam. Ne klanjam se ni jednom svecu, prijatelju Martine, a ponajmanje onima koji kanonizuju sami sebe ili svoje prijatelje. Teorija je praksa nesposobnih. Savjetovao bih vam da se manete enciklopedista i njihovih prikaza i krenete ka izvorima. Recite mi, jeste li pročitali Bibliju? Oklevao sam na trenutak. Kabina se otisnula u prazno. Pogledao sam u pod. Delove, tu i tamo, pretpostavljam, promrmljao sam. Pretpostavljate? Kao i svi. Velika greška. Svi bi morali da pročitaju Bibliju. I to više puta. Vernici ili ne? Ne mari. Ja iščitavam najmanje jednom godišnje. To mi je omiljena knjiga. A jeste li vi vernik ili skeptik? Upitao sam. Profesionalac sam, a i vi ste. Ono u šta verujemo ili ne verujemo ne utiče na naš posao. Vera ili skepsa su znak slabosti. Čovjek nešto ili zna ili ne zna. I tačka. Onda priznajem da ništa ne znam. Nastavite tim putem i nabasat ćete na velikog filozofa, a usput pročitajte Bibliju od korica do korica. To je jedna od najvećih priča koje su ikad ispričane. Nemojte da napravite grešku tako što ćete pobrkati reč Božiju sa industrijom misnih knjiga koja od nje živi. Što sam duže boravio u društvu izdavača, činilo mi se da ga sve manje razumem. Izgleda da vas nisam razumeo. Pričamo o legendama i pričama, a vi mi kažete da Bibliju treba da posmatram kao reč Božiju. Senka nestrpljenja i nerviranja zamaglila mu je pogled. Figurativno rečeno, Bog nije šarlatan, reč je moneta kojom se ljudi služe. Zatim mi se nasmešio onako kako se smeši detetu koje nije u stanju da shvati najosnovnije stvari da ga ne bismo ošamarili. Posmatrajući ga, primetio sam da je nemoguće znati kada je izdavač ozbiljen, a kada se šali. Podjednako nemoguće koliko i pogoditi kakva se namera krije iza tog ekstravagantnog poduhvata za koji me je kraljevski plaćao. Povrh svega toga, kabina se ljuljala na vetru kao jabuka na drvetu koja šiba jugovina. Nikad se nisam tako živo sećao Isaka Njutna kao tada. Vi ste plašljivac, Martine. Ova naprava je potpuno sigurna. Verovat ću u to kada ponovo stupim nogom na čvrsto tle. Približavali smo se središnjoj tački puta, tornju San Jaime, koji se uzdizao sa dokova u blizini Velike carine. Hoće li vam smetati da ovde siđemo? Pitao sam. Koreli je slegnuo ramenima i nevoljno pristao. Nisam se smirio dok se nisam smestio u lift tornja i čuo kako dotiče zemlju. Izašavši na dokove, našli smo jednu klupu s pogledom na luku i brdo Manžuik, pa smo seli da gledamo žičaru kako leti po visinama. Ja sa olakšanjem, Koreli sa nostalgijom. Pričajte mi o svojim prvim utiscima, onome što su u vama probudili ovi dani vrednog čitanja i studiranja. Stao sam da pričam o svemu što sam mislio da sam naučio ili da sam pred naletom novih saznanja zaboravio tih dana. Izdavač je pažljivo slušao, klimajući glavom i gestikulirajući rukama. Na kraju mog stručnog izveštaja o mitovima i verovanjima, Koreli je bio prijatno iznenađen. Mislim da ste izvanredno sintetizovali sve to. Niste našli onu iglu u plastu sena iz poslovice, ali shvatili ste da je jedino što je zaista važno u celom brdu sena, jedna vražija igla, a da je ostalo hrana za magarce. Kad smo već kod živine, recite mi, zanimaju li vas basne? Kao dete sam nekoliko meseci želeo da budem Ezop. Svi mi usput nekako zanemarimo velika očekivanja. Šta ste vi hteli da budete kada ste bili dete, gospodine Koreli? Bog. Njegov osmeh šakala učinio je da moj osmeh nestane kao rukom odnesen. Martine, basne su verovatno jedan od najinteresantnijih književnih mehanizama koji su izmišljeni. Znate li
Čemu nas one uče? Moralnim vrednostima? Ne, uče nas da ljudi otkrivaju i usvajaju ideje kroz naraciju, priče, a ne školske lekcije ili teorijske diskurse. Istom tome nas uči i bilo koji od velikih verskih spisa. Svi su oni parče sa likovima koji moraju da se suoče sa životom i prevaziđu prepreke. Likovima koji se otisnu na put duhovnog bogaćenja kroz peripetije i otkrovenja. Sve svete knjige su pre svega velike priče, čiji se zapleti zasnivaju na osnovnim aspektima ljudske prirode, koje onda smeštaju u kontekst moralnosti i u okvir određenih nadprirodnih dogmi. Hteo sam da provedete jednu groznu nedelju, čitajući tvrdnje, govore, mišljenja i komentare, da biste sami shvatili da iz njih nema šta da se nauči, jer one u stvari nisu ništa drugo do izrazi dobre ili zle volje, po pravilu propali, a sve to ne biste li pokušali sami da naučite. Nema više akademskih razgovora. Od danas želim da se bacite na čitanje priča braći Grimm, Eshilovih tragedija, Ramajane ili keltskih legendi. Vi sami. Želim da proučite kako funkcionišu ti tekstovi, da izdvojite njihovu esenciju i razlog zbog koga izazivaju emotivnu reakciju. Želim da naučite gramatiku, ne pouku, i želim da mi za 2 ili 3 nedelje već donesete nešto svoje, početak neke priče. Želim da me naterate da verujem. Mislio sam da smo profesionalci i da ne možemo počiniti greh verovanja u nešto. Corelli se nasmešio, pokazujući zube. Samo grešnik može da se preobrati. Svetac nikad. 13. deo. Dani su prolazili u čitanju i sudaranju. Kako sam s godinama navikao na samački život i ono stanje metodične i potcenjene anarhije svojstvene samcu, stalno prisustvo žene u kući, makar to bila nevaspitana, pubertetlika, nestabilne naravi, počinjalo je da unosi haos u moje navike i običaje, suptilno ali sistematski. Ja sam verovao u kreativni nered, Isabela nije. Ja sam verovao da stvari same sebi pronalaze mesto u haosu nekog domaćinstva. Isabela nije. Ja sam verovao u samoću i tišinu. Isabela nije. Za samo nekoliko dana otkrio sam da ne mogu ništa da nađem u svojoj sopstvenoj kući. Ako sam tražio nož za pisma ili čašu ili par cipela, morao sam da pitam Isabelu gde li je proviđenje. Izvolelo da joj da ideju da ih sakrije. Ne skrivam ništa, stavljam stvari na svoje mesto. To nije isto. Nije prošao ni dan, a da nisam osjetio poriv da je zadavim bar 5 puta. Kada bih se sklonio u radnu sobu u potrazi za mirom i spokojem, da bih mogao da razmišljam, Isabela bi se pojavila nakon nekoliko minuta da mi donese šolju čaja ili kolače sa osmehom na usnama. Počinjala bi da se šeta po sobi, da se pomalja kroz prozor, uzimala bi da sređuje stvari na mom radnom stolu i onda bi me pitala šta radim tu gore, tako tih i tajanstven. Otkrio sam da 17-godišnje devojke imaju tako razvijenu moć govora da ih mozak tera da je upražnjavaju svakih 20 sekundi. 3. dana sam odlučio da moram da joj nađem nekog dečka, po mogućstvu gluvog. Isabela, kako je moguće da tako ljupka devojka kao što si ti nema udvarača? Ko kaže da ih nemam? Ne sviđa ti se niko. Momci mojih godina su dosadni, nemaju šta da kažu, a polovina njih izgledaju kao da su nepopravljive budale. Hteo sam da joj kažem da ne postaju ništa bolji s godinama, ali nisam hteo da joj ubijem nadu. Kakvi ti se onda sviđaju? Stariji, kao vi. Ja po tvom mišljenju spadam u starije? Pa niste više baš mladac. Draže mi je bilo da verujem da se šali sa mnom, nego da primim taj nizak udarac posred sujete. Odlučio sam da nastupim sa nekoliko kapi sarkazma. Dobra vest je da se devojčicama sviđaju stariji muškarci, a loša
da se starijim muškarcima, pogotovo matorim i budalastim, sviđaju devojčurci. Znam ja to, nisam od juče. Izabela me je gledala smišljajući nešto i nasmešila se nevaljalo. Sada sam gotov, pomislio sam. I vama se također sviđaju, devojčurci. Odgovor mi je bio na usnama i pre nego što je završila pitanje. Izgovorio sam ga didaktičkim i smirenim tonom kao profesor geografije. Sviđali su mi se kad sam bio tvojih godina. Uglavnom mi se sviđaju devojke mojih godina. One vaših godina nisu više devojke, već i gospođice ili, kada me već vučete za jezik, gospođe. Kraj diskusije, zar nemaš šta da radiš dole? Ne, onda uzmi da pišeš. Ne držim te ovde da pereš sudove i kriješ mi stvari. Držim te ovde jer si mi rekla da želiš da naučiš da pišeš, a ja sam jedini idiot kojeg poznaješ, a da može da ti u tome pomogne. Nema potrebe da se ljutite, stvari u tome što nemam inspiraciju. Inspiracija dolazi kada čovjek laktove zalepi za sto, dupe za stolicu i kada počne da se znoji. Izaberi neku temu, neku ideju i cedi mozak dok te ne zaboli. To se zove inspiracija. Temu već imam. Aleluja! Pisat ću o vama. Duga tišina ukrštenih pogleda, suparnika koji se gledaju preko stola. Zašto? Zato što mi se činite interesantnim i čudnim. I starijim. I osjetljivim, skoro kao dečko mojih godina. Protiv svoje volje počinjao sam da se navikavam na Isabelino društvo, na njena bockanja i na svetlost koju je donela u kuću. Ako se tako stvari nastave, ostvarit će se moje najcrnje strepnje i na kraju ćemo postati prijatelji. A vi, imate li već temu sa svim tim knjižurdačama koje konsultujete? Odlučio sam da je bolje da Izabeli poverim što je moguće manje o mom zaduženju. Još sam u fazi prikupljanja dokumentacije. Dokumentacije? A kako se to radi? Otprilike čovjek pročita hiljade stranica da bi naučio sve što treba o nekoj temi i da bi stigao do njene suštine, do pravih osjećanja, a onda sve to zaboravi da bi počeo od nule. Isabela je uzdahnula. Šta je pravo osjećanje? To je ono što je istinito u fikciji. To znači da neko mora da bude iskren i dobar čovjek da bi pisao fikciju. Ne, mora da barata zanatom. Pravo osjećanje nije moralni kvalitet, to je tehnika. Pričate kao neki naučnik, pobunila se Isabela. Književnost, barem ona dobra, jeste nauka koja je u krvnom srodstvu sa umetnošću, kao arhitektura ili muzika. Ja sam mislila da je to nešto što izbija iz umetnika, tako odjednom. Jedino što izbija iz umetnika, tako odjednom, su malje i bradavice. Isabela nije pokazala preterano oduševljenje tim otkrićima. Vi sve to govorite da biste me obeshrabrili i da bih otišla kući. Nisam ja te sreće. Vi ste najgori učitelj na svetu. Učitelj je slika i prilika učenika, a ne obratno. Sa vama čovjek ne može da se raspravlja jer znate sve retoričke trikove. Nije fair. Ništa nije fair. Najviše što se može očekivati jeste da nešto bude logično. Pravda je retko oboljenje na ovom svetu, koje je inače zdrav kao dren. Amin. A da li se to desi kada čovjek odraste? Prestane da veruje kao vi? Ne. Kako stare, većina ljudi i dalje veruje u gluposti, uglavnom u sve veće gluposti. Ja nisam kriv jer volim da nerviram ljude i da im kontriram. Ne bih ja bila baš tako sigurna u to. E pa, kad ja ostarim, i dalje ću verovati, zapretila je Isabela. Srećno, a osim toga, verujem u vas. Nije sklonila pogled kada sam je pogledao. Zato što me ne poznaješ? To vi mislite. Niste tako tajanstveni kako vam se čini. Ne trudim se da budem tajanstven. Bio je to eufemizam za antipatičan. Znam i ja poneki retorički trik.
To nije retorika, to je ironija. To su dve različite stvari. Vaša uvek mora da bude zadnja. Kada je sa druge strane toliko lak protivnik, onda da. A taj čovek, vaš mecena, Koreli? Koreli, jer vam on lak protivnik? Ne, on zna još više retoričkih trikova od mene. Tako sam i mislila. Verujete li vi njemu? Zašto me to pitaš? Ne znam. Verujete li mu? Zašto mu ne bih verovao? Isabela je slegnula ramenima. Šta je konkretno to što vam je naručio? Nećete mi reći. Već sam ti rekao, želi da napišem knjigu za njegovu izdavačku kuću. Roman? Ne baš, više basnu, bajku. Knjigu za decu? Tako nešto. I hoćete li je napisati? Plaća je jako dobro. Isabela se namrštila. Je li vi zato pišete? Zato što vas dobro plaćaju? Ponekad. A ovoga puta ću napisati knjigu, zato što moram da je napišem. Vi mu nešto dugujete? Moglo bi tako da se kaže. Valjda. Isabela je razmišljala o mojim rečima. Učinilo mi se da će nešto reći, ali razmislila je još jednom i ugrizla se za usne. Umjesto toga uputila mi je nevin osmeh i jedan od njenih anđeoskih pogleda kojima je bila u stanju da promeni temu samo jednim treptajem. I ja bih voljela da me plaćaju da pišem, rekla je. Svi koji pišu bi to voleli, ali to ne znači da će ih iko platiti. A kako se to postiže? Počinje se silaskom na galeriju, uzimanjem papira, lepljenjem laktova za sto i ceđenje mozga dok ne počne da boli. U redu je. Pogledala me u oči, oklevajući. Već nedelju i po dana, kako je bila u mojoj kući, a nisam ni mrtnuo prstom da je pošaljem njenoj porodici. Pretpostavljam da se pitala kada ću to učiniti ili zašto to još uvek nisam učinio. Ja sam se to pitao, a nisam nalazio odgovor. Ja volim da budem vaša pomoćnica i pored toga što ste vi takvi kakvi ste, rekla je konačno. Devojka me je gledala kao da joj život zavisi od jedne ljubazne reči. Podlegao sam iskušenju. Lepe reči su isprazni gestovi dobrote koji ne zahtevaju ama baš nikakav napor, a izazivaju veću zahvalnost nego stvarni gestovi dobrote. I ja volim što si moja pomoćnica, Isabela, i pored toga što sam takav kakav sam. A još više ću voleti kada jednom ne bude bilo potrebe za tim da budeš moja pomoćnica i kada ne budeš imala više šta da naučiš od mene. Mislite li da imam talenta? Uopšte ne sumnjam. Za 10 godina ti ćeš biti majstor, a ja šegrt, rekao sam, ponavljajući one reči što su me još uvek podsjećale na izdaju. Lažljivče, rekla je ljubeći me nežno u obraz, da bi odmah potom otrčala ni stepenice. 14. deo. Popodne sam ostavio Isabelu u radnoj sobi, koju smo je napravili na galeriji, nagnutu nad belinom neispisanih stranica, i otišao do knjižare Don Gustava Barceloa u ulici Fernando sa namerom da nabavim dobro i čitko izdanje Biblije. Svi kompleti starih i novih zaveta koje sam imao kod kuće bili su štampani mikroskopskim slovima na polutvrdom flis papiru, pa je čitanje izazivalo glavobolju, a ne zaneseno si božansko nadahnuće. Barcelo, koji je povrh svega bio predani kolekcionar svetih knjiga i hrišćanskih apokrifa, imao je specijalno mesto za takve spise u stražnjem delu knjižare, krcato sjajnim izborom evanđelja, žitija svetaca i svakojakih verskih tekstova. Videvši me da ulazim u knjižaru, jedan od zaposlenih pohita da obavesti šefa u kancelariji u stražnjem delu. Barcelo je izronio iz svoje kancelarije, oduševljen. Blažene su oči što vas vide. Rekao mi je Sempere da ste vaskrsli. A ovo je za priču. Pored vas, Valentino izgleda kao pobegao sa lopate. Gde ste se videli, mangupe? Tu i tamo, rekao sam. Svugde, osim među zvanice na Vidalovoj svadbi. Nedostajali ste nam, prijatelju.
Dozvolite da ne poverujem u to. Knjižar je klimnuo glavom, dajući mi do znanja da shvata moju žudnju da ne ulazimo u tu temu. Mogu li da vas ponudim šoljom čaja? I dvema i jednom biblijom, ako je moguće, zgodnom za čitanje. To neće biti problem, rekao je knjižar. Dalmau, jedan od njegovih zaposlenih, je orno prišao. Dalmau, prijatelju Martinu treba neko izdanje Biblije koja nije dekorativnog, već čitkog karaktera. Pao mi je na pamet Torres Amat iz 1825. Šta vi mislite? Barcelova knjižara bila je posebna i po tome što se tamo raspravljalo o knjigama kao o vrhunskim vinima, uz nabrajanje bukea, arome, gustine i godine berbe. Izuzetan izbor, gospodine Barcelo, mada bih se ja preopredelio za skorije, dopunjeno izdanje. 1860. 1893. Naravno, to je to. Spakujte jednu za prijatelja Martina i stavite to na račun kuće. Ni govora, pobunio sam se. Onoga dana kada budem naplatio Božju reč neverniku, kao što ste vi, spalit će me grom, i to sa punim pravom. Dalmau je otišao da potraži moju Bibliju, a ja sam otišao za Barcelom, do njegove kancelarije, gde je knjižar nasuo dve šolje čaja i ponudio me cigarom iz svog humidora. Prihvatio sam i upalio je plamenom sveće koju mi je Barcelo pružio. Macanudo, vidim da radite na naobrazbi svog nepca. Čovjek mora da ima poroge, po mogućstvu luksuzne, ili u starosti neće imati čega da se lišava. U stvari, pravit ću vam društvo, to će vola. Oblak divnog dima cigara prekrio nas je kao plima. Bio sam pre nekoliko meseci u Parizu, pa sam bio u prilici da se raspitam o onoj temi o kojoj ste pre nekog vremena razgovarali sa prijateljem Sempereom, objasnio je Barcelo. Lumiere? Tačno tako. Voleo bih da sam uspeo da iskopam više, ali nažalost, otkad je izdavačka kuća zatvorena, izgleda da niko nije uspeo da dođe do kataloga, pa nisam baš mogao mnogo da saznam. Kažete da je zatvorena? Kada? 1914. ako me ne vara pamćenje. To mora da je neka greška. Ne, ako govorimo o Lumiereu na bulevaru Saint-Germain. Baš o toj. Znate šta, ja sam u stvari sve zapisao, da ne bih nešto zaboravio kada se vidimo. Barcelo je kopao po ladici svog stola i izvukao jedan mali notes. Evo ga ovde. Lumiere, izdavačka kuća koja se bavi verskim tekstovima, sa kancelarijama u Rimu, Parizu, Londonu i Berlinu. Osnivač i izdavač Andreas Corelli. Datum otvaranja prve kancelarije u Parizu 1881. Nemoguće, promrmljao sam. Barcelo je slegnuo ramenima. Dobro, moguće je da sam se nešto prevario, ali jeste li bili u prilici da posetite njihovo sedište? Da znaš da sam pokušao, jer mi je hotel bio preko puta Panteona, vrlo blizu, a staro sedište izdavačke kuće je ka jugu, niz bulevar, između Rue Saint-Jacques i bulevar Saint-Michel. I zgrada je bila prazna i zazidana i čini se da je u njoj bio požar ili tako nešto. Jedino što je ostalo netaknuto jeste zvekir na vratima, zaista predivan komad u obliku anđela. Od bronze, rekao bih. Poneo bih ga sa sobom, da me jedan žandarm nije gledao ispod oka i nisam imao hrabrosti da isprovociram diplomatski skandal. Pa da, daleko bilo, Francuska opet odluči da izvrši invaziju na nas. Kako sada stvari stoje, možda bi nam učinili uslugu. Da znate, ali vratimo se mi našem pitanju, videvši u kakvom je sve to stanju. Svratio sam do obližnjeg kafea da se raspitam i rekli su mi da je zgrada takva već više od 20 godina. Jeste li uspeli da saznate nešto o izdavaču? Koreliju,
Koliko sam razumeo, izdavačka kuća je zatvorena kada je on odlučio da se povuče, iako tada mora da još nije imao ni 50 godina. Mislim da se preselio u vilu na jugu Francuske, u Liberon, i da je ubrzo zatim umro. Ujed zmije, kažu, otrovnica, i posle da se čovjek povuče u Provansu. Jeste li sigurni da je umro? Pere Kolinji, moj stari suparnik, pokazao mi je umrlicu koju čuva uramljenu kao da je trofej. Rekao je da gleda u nju svakog dana da bi se podsjetio da je onaj prokleti kopilan mrtav i zakopan. Tačno tako mi je rekao, mada je na francuskom to zvučalo mnogo lepše i milozvučnije. Je li Kolinji spominjao da je izdavač imao dece? Stekao sam utisak da taj Koreli nije njegova omiljena tema i čim je ugrabio priliku, Kolinji mi se iskobeljao. Kako se čini, došlo je do skandala kada mu je Koreli preoteo pisca, nekog Lambera. Šta se desilo? Najzabavnije je to što Kolinji nije nikada ni video Korelija. Svi njihovi kontakti svodili su se na poslovnu prepisku. Stvar je, rekao bih, bila u tome što je izgleda Monsignor Lambert potpisao ugovor da napiše knjigu za Lumiere i za leđa Coligniju. Čiji je ekskluzivac bio? Lambert je bio težak opijumski zavisnik i vukao je za sobom toliko dugova da bi Rue Rivoli mogla njima da se poploča s kraja na kraj. Coligni je sumnjao da mu je Corelli ponudio astronomsku sumu i da ju je jadnik koji je umirao prihvatio jer je želeo da obezbedi decu. Kakvu knjigu? Religioznog sadržaja. Kolinji je spomenuo i naslov, nekakvu latinštinu koja sada ne mogu da se setim. Znate da sve misne knjige slično zvuče. Šta je bilo sa knjigom i sa Lamberom? Tu se stvari komplikuju. Izgleda da je siroti Lambert u napadu ludila hteo da spali rukopis, pa se zapalio zajedno s njim u samoj izdavačkoj kući. Mnogi su verovali da mu je opijum spržio mozak, ali Kolinji je sumnjao da ga je Koreli naterao na samoubistvo. Zašto bi to uradio? Ko zna, možda nije hteo da mu isplati sumu koju mu je obećao. Možda je to sve umislio Kolinji, koji, rekao bih, obožava Božole svih 12 meseci godišnje. Za početak rekao mi je da je Koreli hteo njega da ubije, da bi Lambera oslobodio ugovora, a smirio se tek kada je ovaj odlučio da raskine svoj ugovor s piscem i pusti ga da ide. Zar niste rekli da ga on nikada nije video? O tome vam pričam. Ja mislim da je Kolinji bulaznio. Kada sam ga posjetio u njegovom stanu, video sam više raspeća, devica i figura svetaca nego u crkvenoj radnji. Imao sam utisak da nije baš čitav. Na rastanku mi je rekao da se držim podalje od Korelija. Ali zar on nije rekao da je umro? Ćutao sam. Barcelo me je posmatrao. Nešto ga je kopkalo. Imam utisak da vas moja otkrića nisu mnogo iznenadila. Namestio sam bezbrižan osmih, umanjujući značaj celog slučaja. Naprotiv, hvala vam što ste odvojili vreme da istražujete. Nema na čemu. Jurenje za kulorskim pričama u Parizu je zadovoljstvo samo po sebi. Znate vi mene. Barcelo je iz svog notesa istrgnuo stranicu sa zabeleškama i pružio mi je. Možda može da vam posluži. Ovdje je sve što sam uspeo da saznam. Ustao sam i stegao mu ruku. Otpratio me do izlaza gdje me Dalmau čekao sa pripremljenim paketom. Ako hoćete neku sličicu s malim Isusom od onih na kojima otvara i zatvara oči, zavisno od ugla gledanja, imam i to. Imam i devicu okruženu jaganjcima koji, ako se sličica okrene, postaju bucmasti kerubini. Čudo stereoskopske tehnike. Za sad mi je dovoljna Božja reč. Neka vam bude. Bio sam zahvalan knjižaru na njegovim naporima da me raspoloži, ali kako sam se udaljavao, počinjao je da me preplavljuje neki ledeni nemir. Imao sam utisak da su ulice i moja sudbina izgrađene na živom pesku.